Pred nama su, kao što znate, izuzetno važni izbori 11. maja ove godine. Srbija mora da izabere svoj put kako će izgledati u narednih 8 godina. Hoće li biti izolovana, hoće li ići nazad, hoće li pasti na kolena, ili će ići napred, ili će ići u Evropsku uniju, pravo da svi građani ove zemlje istovremeno budu i građani Evrope i građani sveta. Ja ću naročito podsjetiti kako to izgleda za mlade, jer je krajem prošlog veka, u protekloj deceniji, 400.000 mladih ljudi napustilo Srbiju zato što je Srbija bila izolovana, zato što nisu imali posla, zato što nisu imali političku stabilnost. Mi to ne smemo da dozvolimo. Srbija mora da ide napred i mora da ide prema Evropskoj uniji zato što upravo te integracije pružaju više šanse za mlade ljude i daju siguran posao, jer za mlade, kao i za sve druge, posao ne može da čeka. Zato moramo ići napred. Ono što je bila činjenica koju sam ja zatekla jeste da je Srbija bila jedina zemlja u regionu bez nacionalne strategije za mlade. Ona sada treba da dobije strategiju za mlade, što znači da ima strategiju svoga razvoja, i to je upravo pravo mesto gde mi možemo u stvari da razmišljamo i o strategiji razvoja u budućnosti. Jer mladi predstavljaju na jedan način budućnost Srbije, ali na mnogo više načina predstavljaju sadašnjost Srbije. I što je ono što konkretno mladi dobijaju našim ulaskom, odnosno ulaskom Srbije u Evropsku uniju, odnosno približavanjem Evropskoj uniji? Pre svega, lakše putovanje, odnosno mogućnost da bez viza putuju u inostranstvo. Postoji u Evropskoj uniji program Youth in Action, mladi u akciji, jer i u Evropskoj uniji žele da ohrabre svoje mlade da više putuju, da budu mobilni, da se više sreću. Za mene je značajno da naši mladi putuju jedno da bi učili u inostranstvu i da bi donosili ono što je dobra praksa iz inostranstva da donesu nazad u Srbiju. Važno mi je takođe da putuju da bi videli kako izgleda u drugim zemljama i šta je to u Srbiji dobro i šta još može da se poboljša. Međutim, najvažnije mi je da oni u inostranstvu vide nas, da vide naše mlade, jer naši mladi će se pokazati ono što jesu, lepi, pametni, dobri, i na taj način će naši mladi širiti pravu istinu o Srbiji. Ono što mi predviđamo kada posle 11. maja dobijemo poverenje građana jeste da bude predviđeno 500 stipendija za mlade studente, da mogu potpuno besplatno da se školuju na stranim univerzitetima, jer naši su mladi sposobni za tako nešto, mogu lako da se kandiduju, a ono što država može da im pomogne finansijski. Dalje, to znači, naravno pod uslovom da se vrate u Srbiju, da oni to svoje znanje primene na pravom mestu, to jest ovde kod nas. Takođe, ono što naš ulazak u Evropsku uniju podrazumeva, to je više novih radnih mesta. Očekujemo je do 200.000 radnih mesta gde će mladi sigurno naći svoje mesto. Ono što je najvažnije jeste da ćemo moći da prilagodimo zakon tako da mladi rade i po 2 sata, po 3, 4, da imamo fleksibilno radno vreme, odnosno part-time. Ono što je najvažnije to je da ni Srbija ne može da čeka, da mladi ne mogu da čekaju i posao ne može da čeka.